Zdravo, Petre. Mi se poznajemo. Ne sećaš se? Ja sam Tijena. Pre 6 godina sam pevala na brodu. Ne sećam se, bio sam na toliko brodova. A posle smo noć proveli dole u kabini. Mornarov skok. Mornarov skok? Pa što ne kažeš to da se sećam? A mene se ne sećaš. Imena ne pamtim, ali koreografije mi se zauvek ureže u pamćenje. A Elijel, znaš tačno koliko dugo nisi platio alimentaciju? 3 meseca za decu, 2 komada. Čerkice, Iva Mija, sećaš se? Da, slušaj, da, znam da, da malo kasnim sa tim, jeste, ali evo, slušaj čemu se radi, razumet ćeš skroz. Lola. Ovo je Bob, tvoj sin. Kupio sam stvari za bebu. Da, Gorica samo što se nije porodila. Znaš kako deru, čoveče, po radnjama, znaš kakve su cene? Nisam ja kriva što te ta tvoja frizerka šiša po džepu, a ne po glavi. Budi dobar i slušaj, tato. Mama će se vratiti. Volim te najviše na svijetu, lepi moj dečko. Pa lakše, malo. Pa deca su tu. Pa šta ako su tu, ajde. Da nije bilo ovoga, ne bi bilo ni njih. Shvatit će oni to jednog dana. Dođi. Lato. Dosta. Gde je ona? Otišla. Ma gde, bre, otišla? Alo, kako se zove? Tijana, ili je? Tijana! Stani, Tijana! Stani, bre, zaustavi tako! Stani! E, tata, trebaju mi nove patike. Do kad došao? Kako do kad? Do juče. Zubacu. Tatica, sutra je priredba u vrtiću. Obećala si da ćeš doći, nemoj da zaboraviš. Da, naravno ću da dođem. Kako to zaboravim? Ko je tatina princeza, a? Jeste dobro? Ti gledaš, Tijer, umeš ti da voziš! Pa izvinjavam se, vi ste mi istrčali ovde. Dajte da vas pogledam, dajte da vidim. Šta da me pogledam? Moj tata je doktor. Veterinar, a? Bre, nisam ja živina, ja sam advokat. Neko se useljava u kuću preko puta nas. Stvari? Da, gledam. Pazi da ne polupate nešto. Znači, ti nisi tata? Ne. Ja sam udovac. Umrla mi je žena. Jo, mnogo mi je žao. Dakle, samac, a? Ženo, preksutra imaš porođaj, bre, pući ćeš. Nije preksutra, nego sutra. Sutra? Sutra u 10. Sutra u 10? Mi bismo nešto, neku picu malo zdraviju, nešto bez mesa, ali da ima povrće. Dobar, evo ti, evo imaš ovo ovde, ovo. Evo, Margarita. Eto, ona je potpuno zdrava, ona nema ni mesa, ni povrće. Bole, dođi vamo. Si kad vozi ovakvim kolima? Ne. Ajde, onda obriši malo noge. Uživaj, jer ovo će da ti bude prvi i poslednji put. E, ima neka salatica za Janu da pojem? Evo, povrće. To pasirano. Pročitala si knjigu već ovo, Nezi beba? Ne mogu, predebela je. Gledam youtuberke, sve znaju. Stvarno? Znaš šta kažu? Da tatice pročitaju pa da prepričaju majkama. Ćao, bako! Stigli smo! Znaš šta nam se sve desilo? Prvo smo kolima udarili jednog čoveka. Onda se tata svađao sa čihom koji nas je selio. A posle sa komšijom koji se boji našeg zmije. Daj mi telefon, daj. Halo? Došla sam da ti kažem da je sutra priredba na kojoj učestvuješ u Kokijevom vrtiću. Kako možeš da pomeriš priredbu dan kasnije, to je sve? Ne. To je sunovrat muškosti. Ba to je, ja mislim, baš trijumf muškosti. Sad samo da vam kažem, imam jedan mali problem. Zvali su mi iz pozorišta, pa su greškom poslali ženske kostime umjesto muški. Kao dobro šta da radimo. Nećemo da igramo tako što da radimo. Tišina! Daleko sija naših zvezda par, neka sila koja sudbinom nas veže. Pod ovim nebom svakoj sreći dođe kraj, a mi se držimo i kad je najteže. Prolazi vreme, ređaju se godine, mnogo toga zajedno smo prošli mi.
A kako? Kako prvo šiženje pa farbanje? Gde si ti učila zanat? Jao! Bubi, e da me podigneš da idem do WC-a. Ajde. Ajde. Olako, ajde, ajde. Pa diži, Bubi. Pa dižem. Jao, majko moja. Ajde, stavi noge malo. Ajde, osjeća se ko slonica. Ma nije, ti si moj leptirić, šta ti je? Ajde, tako. Ajde, super. Jedva čekam da ovo izađe iz mene. Ja verujem. Ne mi se nerviraš uopšte, to sve će te budu u redu. Ajde. Idi, piški. Znaš da se samo radujem. Što ću tebi da podarim sina Dinca. Polako. Ljubavi, na šta to ličiš? I se ti spremaš za vrtić ili za cirkus, a? Ja sam Miss Sveta. Miss Sveta? Oooo, znači gospođica ide na modnu pistu, jel' tako? A da vidimo da kako? Kako manekenke hodaju, ajde. A, tako? pazi, Anja. Dobro, Ljubav. Ovo je mamina ogrlica. Pa nema veze. Ajde. Ne, neće mama da se ljuti na tebe. Ajde. Ajde zajedno da pokupimo. Ajde. Da pomogneš tati. Tata će sve da popravi, ništa ne brini. Ajde. Daj, stavljaj ovde. Tako. Ajde. Joj! Čaj. Pa ne mogu da me... Pa ja zaboravio da... Moraš da ideš, Bubi, a? Da, zamisli. Pa ne, obećao sam ovom pozorištu za uskakanje, a... Ne, budala je. Idi da hoćeš, samo me vrati u kuteljicu. Hoću. Sedne, sad će mi frizerski magovi, ajde. Manikir, super. Svet poznatih. Milina! Ajde, divno. Ajde. Ajde, ajde. Ajde. Lako sedi. Da. Tako. I jastuče. E, sreće što se sutra porađam. Ne mogu više nijedan dan. Čekaj, kako sutra? Ja ne mogu više svaki dan po tri puta da ti ponavljam. Pa da li je ovo moguće? Pa ja zamenio datume. Pa ne mogu da ve... Au! Au! Daje! Pa daj, čovječ! Šta je? Daj! Pa ne, mislim... Ja obeću stricu da ću da mu pomognem oko stojadina. Bolestan je, ne može da krene nigde. Pa bolestan ne može da krene nigde. Ma baš me briga za to! Izdrndalog strica i njegov izdrndani auto, pa valjda ti je naše dete preče. Pa jeste normalna stvar. Pa šta onda? Strika može da umre, ne... Dobro, okej. Normalna stvar, bre. Doći ću na porodicu. Okej. Aj, ne nervira se samo, ajde, gledaj. Ljubim te, srećo. Čekaj, ti misli da će posle gutlja piva ovo dete ovde da nestane? Mada, ako dovoljno popiješ... Lako je vama da me zajebavate, ja moram, kako znam i umem, da nađem tu ludu ženu i da joj ga vratim. Znaš šta, ja mogu se zakunem da liči na tebe. Bolje si ti malo zagledaj nad svojim čerkama. Što? Ja mogu da se zakunem da liče na mene. Šta u, ajde, šta se ljutiš, šta se odmah duriš tu ko nekad se kaperca? Lako vama da se zezate. Niko od vas ne zna moje muke. Svako od nas ima svoju... Ne može se merimo ti i ja. I ti i ja. Prvo, imam...
bivšu ženu koja se trudi da mi zagorča život u svakom segmentu. Imam sadašnju trudnu ženu, što je dovoljno opasno samo po sebi. Imam porođaj i priredbu zakazan u isto vreme. Ej, hoće dalje da se merimo kome težemo? Ne, stvarno si jadan, stvarno je mučenik. Evo, ja odustajem. Jadan sam. Meni ipak najgore. Imam dete koje nije moje. Od žene s kojom sam proveo jednu noć. Doduše, odlično, ali svejedno, jednu noć. Jer ja nisam spreman za ovo. Upravo je. Hvala ti, Simče. Njega ni kerovi ne vole. Zato onaj čopor lutalica ispred kafane. Tri puta ga je do sada napao. Znaju životinje, a zna i Simče. Kako ona to zna? Ja sam... bio sam sam. Tako ti je to saždajo. Bolje pofataj ove muve ovda. Šta da radim, ljudi? Šta da radim, imam porođe i priredbu u isto vreme. Ko prvo prestani da obljubljuješ tu čašu. A meni nije jasno, čoveče, kako ti možeš da ide da gledaš taj porođaj? Pa koji to normalan muškarac radi? Pa tebi će, znaš šta, da se zgadi ženska rasa. Ti ćeš od toga samo moći ideš u manastir. Ja dosta, s tim porođajem sam se naježio. E, stvarno čudno malo, znaš, da tu ko dete, 3,5 kila, razumeš, ti razi je kroz ono sve... Dosta, bre, sve mi one mi slike iskaču. Ne, ajde. Petar Malbaš je izigrava ludilo opet. Ja ne znam šta da radim s njim. Još da mi ona budala od veterinara nije izletio i udario me kolima, možda bi stigao da ga vrati majici. Veterinar? Ko je taj? Pa ne znam, neka budala sa čerkom, ovako negde njegovih godina. Vozi neku krntiju. To je taj. Kakav bre veterinar sa bre? Meni je muka ovde najteža, neću da pričam onda. Ko je veterinar sa? Moj novi komšija Tomo. Veterinar i udovac. A, tako znači. A šta znači? Pa, ljubomoran opet. Panj balkanski. E, da, isti kakav je, sam se uprepodobio, tako. Boga mi, udovci, oni su ti najgori. Pa znaš šta pričate? Mislim, o moje sestri govorite, tako da... Da, jeste, ali... samo i oko mi one, samo leti, samo tako fino, pa ovaj, da, na note, pa fino sve, a vamo, ima zmije, šta kore, buba švabe u kući. Majko moja mila je sve go ludak do ludaka. Šta nas bre briga za sve? Tako je, ali dobro vlada govori. Ma šta nam oni mogu? Šta nam taj može? On nama ne može ništa. A šta ću ja njemu da uradim, to će on tek da vidi. E, hajmo živjeli. Šta da mogu? Hajde živjeli. Hajde. Atomska bomba. Noge. Znaš ti koliko ja tebe volim? E, ja znam da si ti samo pijan ko letva. I da je vreme da spavam. Nisam ja pijan. Ja sam lud. Ja se slažem. Ali, ja sam lud za tobom.
Ti si jedan. Ajmo, ajde. Ajde, brže malo, ajde, požuri, šta te vučeš? Ajde, vidim da kažem. Ajde, ulazi, šta me gledaš, beži se unutra, ajde. Ajde, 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 ajde. Ajde, jao, majko moja mila. Ne skidi rana. Jedini odmor mi je od trenutka kad vas svežem do volana. Jeli, idemo prvo u vrtić ili u školu? Idemo prvo u školu. Školu, čekaj. Gde su mi ključevi sad, majko moja? A evo, ajde, ajde, idemo škola prvo, znači, dobro. Ajmo, vezivanje. Ajde, ajde, uđi, jebe. Dobro, sreću, nego gleda, čekaj, stani, Ljubavi, stani, kako sam ti ovo namestio, ove kikice ovako, Bože, sve nešto ukrivo, čekaj, stani, jel te ovo steže, a? Jel čuješ? Dobro mi je kosa, tata, lepo je. Znam, Ljubavi, dobro, dobro, a samo da ti tata kaže nešto. Ako ti nisi spremna još za vrtić, reci mi slobodno, možeš ti da ostaneš sa tatom u ordinaciji i lepo da mi pomažeš, znaš? Ja ne insistiram uopšte da ideš u vrtić, razumeš? Tata, ja te volim, ali volim da imam i drugare. O, Ljubavi, naravno, naravno. Ajde, ljubi tata. Ajde, ajde, beži. Čuvaj se. Ja sam dobro, a vi kako ste, šefe? Šta imamo danas? Kao i obično. Imamo dosta klijenata koje treba da razvedemo i opelješimo njihove bivše supružnike, što u kešu, što u imovini, i da na sve to mi uzmemo debelu proviziju. Tvoje reči su muzika za moju dušu. To da li imaš dušu je vrlo upitno. Ali da si majstor svog posla, to jesi. A zašto ovo dete nosi dva dana iste stvari? Odkud ja da to znam? Nisi ga ni ukupao. Ja da ga kupam? Pa bio je u kupatilu, video je gde je kada. Tata, gladan sam. Žvaći ovo. Vidim i slažete se bolje nego što sam očekivala. Daj, mali. Ukao mi se jučer u krevet. Šutirao me. Nabijao mi nogu u usta. Znači, burna noć. Pa je sanjao neke gluposti, pa me budio, pa mu se piškilo, pa ga bilo strah, pa ne znam više što. Niko nije rekao da će biti lako, Petra. To normalan čovek ne može da izdrži. Samo molim te, definiši normalan čovek. Ne znam šta da radim. E, zato je Ema bila pametna, pa je sredila vrtić da bi ti mogao da radiš. Sve te bi rekao da te volim. Ne voliš ti mene. Samo bez mene ne bi bio to što jesi. Ti si moj brat. Ja sa tobom traćim svoj potencijal. Ali me bar dobro plaćaš. Ajde, polazi, idemo. Gde bre idemo? U vrtić. Šta ti je, ne mogu. Meni dolazi Marićka zbog onog razvoda. E, ti onda lepo upoznaj se sinom i pitaj da ti babysituje, pošto će onako biti dokona kad se razvede. Poludela si. Taj sastanak sam odložila zato što dete u vrtić moraš da odvedeš ti. A zašto ne ti? A zato što mu ja nisam otac. Pa nisam ni ja. Petre, morala sam da potegnem dve debele veze da bi ga Lola privremeno, naglašavam, privremeno primila u vrtić. Pa kad si već sve sama sredila, šta ću ti ja?
Ako tamo odem sama, pred očima će da se prikaže moja sestra Gorica koja je otela muža i onda će od čas posla da mi pokloni lobotomiju. A kad vidi mene, ne vidi Petra, nego advokata svog bivšeg muža. E to već nije moj problem. Ajde, idemo. Janjo, Janjo, pazi se. Pazi se, sine, pazi. Bože, dragi. Izvinite. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste doveli Janju. Da, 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 da. Da, ja se nisam javio vama, izvinjavam se. Ja sam Toma Dugošija, Janjin tata. Drago mi je, ja sam Dunja, vaspitačica vaše ćerke. E, drago mi je, Dunja, da. Izvinite, ja sam se malo ovde zadržao. Prvi dan je u vrtiću, pa se malo brinem. Pa bez brige. Ne bi bilo prirodno da ne brinete. Ma da, da. Znate kako, od kada je mama umrla, nije išla u vrtić, pa je... Žao mi je. Ali ne brinite, bit će ona dobra ovde sa nama. Ma ne sumnjam, naravno, ne sumnjam. Pa dobro, ja bi onda morao da krenem. Malo sam prestar za vrtić, jel da? Ništa, idem ja. Hvala vam. Jel mogu još nešto da vas pitam? Aha, izvolite. Mi danas ovde imamo priredbu jednu u vrtiću, pa molimo tate da glume. Znam da je malo navrat na nos, ali ako imate vremena, jel biste bili voljni da učestvujete? U priredbi? Mhm. Pa nemojte, molim. Pa nemojte, pa ni... Ja ne znam da glumim. Verujem da bi i Anja bila oduševljena. Da probate, zbog Janje. Ajde bre, ajde bre, konju jedan pa umeš li da voziš, ajde uključi se. Vidi ga sad, vidi ga sad, pa šta se usporavaš čoveče, vidi. Jao majmune, jedan bre, pa umeš li ti da voziš, ko ti dade dozvolu, životinjo jedna. Pa pusti me da te preteknem, pusti me da te preteknem. Vidiš da je sprekidana linija. Šta me gledaš? Šta kočiš? Šta kočiš? Vlado, hoću samo nešto da ti kažem. Ma, pričaj ti, pričaj, slušaj me. Mislim, ja sam ti ko Napoleon, mogu šest stvari da radim odjednom. Hoću samo nešto da ti predložim. Razmišljala sam o tome da bismo mogli da popravimo jelovnik u pizzeriji. Da dodamo neke pice, sendviče, vegetarijanske pice i domaće kolače. Gde bi se to? Pa, mislim da bismo tako sigurno bolje radili. Šta ti propustiš, ja vidim i... To se zove simbioza. Jeli? A da to tebi nije predložio onaj tvoj novi drugar, a? Šta lupaš? Sa pizzerijom je sve u redu i ništa je ne fali, razumeš? Šta ti fali da lepo uživaš u kući, a ne da radiš? Neke žene bi prosto ubile za to. Znam, ali ja ceo život sedim u kući, a sad hoću nešto da radim. Pa uzmi, brate, radi nešto drugo. Otkud ja znam, uzmi peri prozore, ribaj, čisti, usisavaj, peglaj, uduplaj, čišćenje, volontiraj u crkvi, šta ja znam? U svemiru postoji jedna crna rupa koja može da te proguta i da te nema, da iščezneš. Nekud me Bog kazni da imam ludog naučnika u kući. E, meni je moja kuća crna rupa. A čoveče, vozi bre, vozi, ne mogu pola dana da izgubim s tobom, ajde, ajde. Gnjavi, gnjavi, samo gnjavi, samo gnjavi, ajde brže malo, pa tu koliko misliš da idemo? Vidi ga, napravio čovjek celu kolonu, gledaj. Šta kažeš, izvini, nisam te čuo, šta si rekla? Ubi, koliko je sati? Dobro. Jesmo zakasnili? Nismo, šta ti, smiri se. Jo. Ljubavi, što sam sajela, jedan ružan san. Dobro, ništa, svoj san nema veze. Znaš, kako sam se uplašila? Mislila sam da je stvarno i da ti nisam. Kako nisam? Pa ja jesam. Kako nisam? Tu sam. Ljubavi. Kaži.
Ide mi kupi jedan prazan burek. Ću da ga pojedem i da se onda porodim i budem prazna kod taj prazan burek. Kakav bre prazan burek, bre, ne lupeti, molim te, imaš zakazan carski rez, ne smeš da jedeš ništa, šta ti? Ide mi kupi prazan burek. Ne smeš da jedeš ništa pre porođaja? Nemam danas. Pomerili za sutra. Zvali me sinoć iz porodilišta. I naravno da su ubacili nekog preko veze. Srame je bilo. Pa dobro, nema veze, nije to tako loše. Tako da ti možda ideš da pomažiš stricu. Kome? Da bre, naravno, da, pravo se popuno. Bubi, samo ti kaži. Kaži. Mislim da uopšte nije fair što ti to rikorintaš za njega za džabe. A on, onu njegovu deviznu penziju, sve gura pod slamaricu. Ma dobro, pusti ga, prestika. Nije, žao mi te. Ma dobro, da će onako tebi da ostane sve jednog dana. Emoj tako, Bubice. Bubi, a gde ćeš ti već? Ti već ideš. Pa moram sreće, čeka strika da mu popravim stojadina, ne može da mrne nigde. Ajde, ljubim ti. Ajde, kad se vratim, imam da ti donesem 5 kila praznog bureka. Vidi ovo. Kako feniranje na svu kosu, majke ti? Ja ću zbog vas, pa ću zbog vas da se porodim. O, kakav praznik za moje oči. Lolo, draga, ja nisam navikao da ti govoriš ono što ne misliš. Tačno, to je tvoja specijalnost, da govoriš ono što ne misliš, kako bi mogao da izdejstvuješ najmanju moguću alimentaciju za mog bivšeg muža. Zdravo, Bole, dobrodošao u Vrtić Leptirić. Zdravo, Dušo, ja sam Dunja. Ćao, ja sam Bole. Ova teta će te odvesti kod tvojih drugara, može? Može. Srećno, Bole. Ajmo. A u kom ste vi svojstvo ovde kao sekretarica, majka, starateljka, ljubavnica ili poslanica svoje sestre frizerke, otimačice tuđih muževa i života? Molim te, Lolo, ovde smo zbog malog. Ajde, idi s njima, vidi gde će mali da bude u grupi. Nemoj da komplikujemo. Da ne komplikujemo tebi, pošto si ti meni već sasvim dovoljno iskomplikovan. To je drugo. Ovo je treće. Doveo si dete koje do juče nisi imao. Povukao si silne veze, ne bih li ga primila. Ali to ti neće proći. On će ostati ovde, a znaš zašto će ostati? Zato što je uslov da on ostane ovde, predstava koju očevi spremaju svoje deci u kojoj ćeš ti učestvovati za koji minut. Ali ja njemu nisam otac. A ne znam, možeš da mu budeš i ujna, tetka, šta god hoćeš, prababa, pradeda. Ma ne dolazi u obzir, imam posla preko glave. To će možda da ti prođe u sudnici, ali u mojoj kancelariji neće. Čekaj me tamo kod garderobe i ja moram da dam neku izjavu za jutarnji program. Strašno je važno. Ajde, polazi. Sad. Naš vrtić je među tri najbolje vrtiće u gradu. Čekamo znak iz režije da se uključimo. Dobro jutro, dragi gledaoci. Ovo je Vrtić Leptirić. A sa nama jutros je Lola Kršić-Kaćanski. Samo Kaćanski, vidi se da niste dugo bili kod nas. Možete se uključiti ponovno? Ovde se organizuje jako zanimljiva priredba. Jeste priredba pod nazivom Očevi svojoj deci. Tu manifestacija... Izvinite, moramo da prekinemo. Kako da prekinete? Upravo je stigla važna vest. Čekajte, molim vas, pa što ima važnije od ovoga? Pa nemojte odlaziti. Ljudi. Ruža sa neurologijom. Ne razumem. Sa neurološke klinike. Vi ste lekar? Ah, kao da ja sam. Ljudi, pa nemojte da idete, molim vas. Stadion. Ja neću da izađem. Kako nećeš da izađeš? Neću. Možda izađeš, publika došla čoveče. Mora da se izađeš, šta ti je? Šta čokančićem, čute čokančićem ćeš me. Ja imam trenu, ljudi. Samo se drži lika i kontakt. Važi? Ajde.
zapamtite, deco, ovu priču našu. Mudrosti puno i svakojakog znanja. Ajde, ajde. Da vam od koristi bude. I za, čekaj, i za sve vaše zabave lude. Sad molim te. Uf. U bajkama dobro pobeđuje zlo. Treba da ste dobri, zapamtite to. A kako bi deca uvek dobra bila, uvek će pomoći neka dobra vila. Jo, majko moja. Jo, majko moja, šta je? Jo, majko. Jo, Bože. Jo, bubice, jo, gde si? Jo, Bože moj. To sad ne pamti svaka glava mala. Odlična ste publika. Napaži vam. Hvala. Pokidale smo. E, ajmo još jednom, a? Ma, ne dolazi u obzir, mora da idem u sud. Kako ti nije sramota da lažiš? Alo, bre, ljudi, ja ne mogu, ja sam mamuran ko konj. Ajde, idemo kući, sad sam se uspario. Zvala te frizerka 50. Okej, okay, hvala. Jadnič. Mogu da verujem da stvarno nećeš da izađemo još jedno. Ko tebe šta pita? Ajde, idi tamo, gledaj sva posla. E, a izvini, ajde, biraj reči, malo molim. Ko si, bre, ti da ti meni kažeš da ja da biram reči? Ima da te tužim šta si me udario kolima i šta smo izbog toga uvalili. Šta ti je smešno? Neću, moraš glasnije ovde, galam. Glasnije, molim ti. Šta ti je smešno? Kakva voda, ne razumem. Kupatilo opet, cev. Ha, vodenjak. Pa nisam te... Čekaj, bre, to porođe. Čekaj, da me ti da kažeš svom drugaru da čuti. Tuče si se do cele vode i ti da ne zavodiš sve nekome ovde. Ti si agresivan, čovječe. Ljudi! Ti meni kažeš pred decom odgovor ti da sam ja lud. Pa nisam rekao da si lud. Žena mi se! Žena mi se! Porađe, ljudi! Žena mi se! Gledate, to je deo predstave. Ono što vaše tatice pokušavaju da vam prikažu jeste kako se ponašaju nenormalni ljudi. Ovo čemu prisustvujete sada, to se zove agresija. Prestanite, izbacit ću vam deca iz vrtića! A sada jedan veliki aplauz za naše hrabre tatice i za njihovu poučnu priču. Ljudi, žena mi se porađa, bre! Ja sve razumem, ali da se potučeš na dečjoj priredbi,
Šta se s tobom desilo? Raspitivala sam se preko nekih mojih ljudi o Tijan. E? Bukvalno niko ništa ne zna, kao da je u zemlju propala. Da ću ga u dom. Žena mi se porađa. Nemam vremena, ako možda mi kažete gde je sala za porađa. Nemam vremena, razum, žena mi se porađa, ljudi! Čekaj te! Pa nemojte da me... Uči me tvoj novi prijatelj, kojim si oduševljena. Sve okej. Dobar dan, ja sam otac. Ma nemoj. Neke loše vesti, daj da vidim šta je, ajde. Daj da vidim ako neko može ti pomogne u ovom kraju, to sam ja. Nestani odavde, vrati se odakle si došao. O, pa bato, pa ti si se nekom gadno zamerio, a? To sam ja. Jao, gospode Bože! Jao! Ajde, ajde, molim vas, gospodine. Mnogo mi je žao zato što ti se to desilo. Ja stvarno ne mogu ni da zamislim kako je to kada sam odgajaš dete. Ja, možda mi objasniš što si ti tako obučen? Pošao kod strica pa me zvali iz pozorišta. Neki kolega slomio nogu. Nije morao sam da uskačem u dečju predstavu. Stvarno? Pa šta stvarno, jok, lažem ti. Neće tata lagi, a? Neće tata lagi, neće lagi. Malo čas sam videla ono pismo na stolu. Da odeš odakle si došao. I ona, to je nečija neslana šala, siguran si. Ne, to je takav komšiluk. Ali, obećavam ti, ako saznam ko je, imaće posla sa mnom. Vaša deca su se potukla danas na očigled celog vrtića, nemoćnih vaspitačica i sasvim slučajnih prolaznika. Kakvi ste vi to očevi, kakvi ste vi to vajni autoriteti? Šta će drugi roditelji misliti o ovom vrtiću? Kako ću ja da konkurišem uopšte za reizbor i kako ću ja napredujem uopšte u svojoj karijeri ako ne mogu da obuzdam decu svojih prijatelja i sopstvenu decu? Evo, reci mi kako, kako, kako? Bila sam kod Tome. Videla sam pismo. Ne postoji osoba koja bi bila u stanju da napiše tako nešto osim tebe. Sama si bila. Sama sam bila. I baš mi je bilo lepo. Napiši joj da smo ti i ja dobro, da je kuća lepa, da se ne brine. Dobro. Napiši i nešto i o Dunji iz vrtića. Ljubavi, mama želi da zna pre svega kako smo nas dvoje. Ne treba da pišemo mami o drugim ljudima. Ali Dunja je super. Opa! Vidi, nalazi vraže, evo tebi nove zabave. Alo, ej! Češ da pitaš da li se znamo odgovor je ne, ali mislim da je krajnje vreme da to promenimo. Ćao, šećeri. Šta se smeje? Čovek nikad ne sme da prestane da se zabavlja. Vaše tate su pokazale veliku brigu i veliku odgovornost i rešenost da vam objasne kako ljubav pobeđuje. A tuče, agresija, zavist ne vode niče. Je li tako, tatice? Tako je. Tako je, tako je. Tako je. Tako je. Dunja, mogu da te zovem da pričamo? Pa naravno da možeš. Slobodno. Slobodno se javite šta god vam je potrebno, tu sam. Hvala. Rado ću vam pomoći. Hvala vam, hvala vam, hvala vam. Vidimo se sutra. Dušo. Ali tak sam pustila. Pa znam, gledat ćeš poslednje, da vidiš malog batu. A, kakav je? Ružan je. Kako bi ružan? Ajde, vidi malo bolje. Nije, zveđa, sve su bebe lepe. Tu sam tako malo smežurene, ovako, kad izađu iz stomaka, je li tako, Lola? Ne znam, sva moja deca su bila jako lepe. E pa, Marko, konačno si ti postao čovek, dobio si sina. Ajde, neke živi zdravo, živi. Živi. Se trebao mučiti pravi, da mogu sam ja da ti dam ovog šta mi je uvelje. Eto da, to je dobro. Pa bravo. Bravo, otkačio se za 2 minuta i pustio da se meni penje na glavu. Samo da ne bi videla debelu frizerku, a? Debelu? Slušaj, šta si poslao? Šta se dešava s tobom? Stvarno mi nije jasno. Ti si bre hodajuća zloba. Šta su ti, Lady Macbeth? Richard III? Ko si ti? Znači, toliko je propala.